Pozdrav dobri ljudi, danas je 23. avgust, nedelja, lepo je vreme. Krenuo sam sa skuterom koji se kreće uz pomoć akumulatora. Vreme je lepo. Do Avarskog tornja ima još 3 km. Lepo je voziti se polako i uživati u prirodnim lepotama Avorske šume. Evo, ovo je najveća brzina koja može da se ide elektroskuterom, koji ima 4 točka. Bezbedan je. Ostalo je još 1,5 km do Avarskog tornja. Krenuo sam iz Resnika, ali nažalost izgleda mi skuter mora da posle izvesnog vremena odmori. Samo ne znam. Možda me niste čuli, ali još 1,5 km imam do tornja. Nažalost, skuter posle izvesnog vremena očigledno mora da se malo odmori. Signalizirao je, ugasio se i signalizirao je očigledno da mora malo da se odmori, da li četkice, da li ovo, pa ću da sačekam jedno 10 minuta ovde u lepom okruženju, pa ću polako do tornja. Do tornja ima još možda 800-900 metara. Evo, stigao sam do spomenika posvećenog sovjetskim ratnim veteranima. Evo, uspeo sam da stignem sa skuterom do Avale. Krenuo sam u 2:15. Sad je 3:30. Evo, stigao sam do spomenika neznanom junaku. Mitrovićevi dom je tu, tu je hotel Avala. I evo, dopisali su da se gore nalazi Žrnov. E, sad još malo da odmorim skuter i krećem ka tornju. Stigao sam na Avalu. Nije neka velika gužva, ali ima naroda. Evo, vraćam se sa Avale u Resnik. Sa leve strane Sremčica i ovamo je najverovatnije Železnik. Ovde se ide ka Resniku, sa ove desne strane dolazi Resnik. Znači, ako kojim slučajem iz Resnika idete ka Avali elektroskuterom, najbolje bi bilo negde na polovinu puta, jedno 2 km do tornja, da zastanete, uživate u prirodi i da malo odmorite skuter.